U Petrovcu na Mlavi održan je prvi sastanak organizacionog odbora Festivala cveća koji će se održati u Petrovcu na Mlavi 18. maja ove godine. Mi smo danas u velikoj sali Skupštine opštine u Petrovcu na Mlavi imali prvi sastanak organizacionog odbora za 8. po redu Festival cveća koji će biti održan u subotu 18. maja u glavnoj ulici u Petrovcu na Mlavi. Sa mnom su danas Tanja i Preža, idejni tvorci i, ja bih rekao, najzaslužniji ljudi za jednu od najlepših manifestacija koja se u našoj opštini, u našem gradu održava, i oni će vam posle mene reći nešto više o samom festivalu, o toku tog dana, subota 18. maj, a meni ostaje da sve naše sugrađane, sve vaše gledalce, naravno, pozovem da tog dana u subotu 18. maja budu sa nama u glavnoj ulici i na trgu u Petrovcu na Mlavi, gde će biti veliki broj, ja se nadam, izlagača cveća, ukrasnog, već kako se zove, bilja i tako dalje. Biće bogat kulturno-umetnički program. Mi smo danas imali organizacioni odbor, kažem, i tu smo se neke stvari dogovarali. Biće tog dana upriličen i koncert, kako smo danas dobili informaciju. Koncert će uveče održati naša poznata grupa Gara Visokak. I ja, eto, koristim priliku da još jednom pozovem sve vaše gledalce i sve naše sugrađane da tog dana budu na trgu i provedu taj dan kvalitetno, a ja se nadam da će nas i vreme poslužiti, mada je, eto, ovaj maj vidimo svi malo varljiv, malo pekiša, ali se nadamo da će tog dana biti lepo vreme i da će ljudi izaći u velikom broju. Pa gospodin Živojinović je lepo definisao našu manifestaciju, okarakterisao je kao najlepšu manifestaciju koju opština organizuje. Ona to i jeste u svakom slučaju, mada naravno da imamo i mnogi druge lepe manifestacije. Osmi festival cveća će se održati, kao što je gospodin Živojinović rekao, 18. maja u subotu. Štandovi će biti izloženi i otvoreni već od 7 sati ujutru. Od 10 sati će biti svečano otvaranje i prigodan kulturno-umetnički program. Kao što je on rekao, bit će i bogatiji nego prošli godina. Nagrade će biti kao i prošli godina, znači bit će 4 nagrade, bit će, znači, za prvo, za kvalitet cveća, za prvo mesto 15.000 dinara, za drugo 10.000 dinara, za treće 5.000 dinara, a bit će i posebna nagrada, znači, za najbolje uređeni štand, znači isto u visini od 5.000 dinara. Pritom moram da naglasim, znači, da naša manifestacija, da je naša manifestacija Festival cveća jedna od retkih, ako ne jedina, koja samu sebe izdržava, odnosno nije potreban ni jedan dinar iz budžeta opštine, već se svi troškovi pokrivaju iz same kotizacije učesnika, koja iznosi, znači, za veće mesto 6 metara 2200, za manje 1500 dinara, tako da se iz tog fonda, znači, pokrivaju svi troškovi, što je izuzetno značajno, znači, i za sam budžet opštine, pa i smatram da bi svaka manifestacija trebala da nađe, znači, neki izvor prihoda, sopstvenog prihoda, kako bi se
novac koji se ulaže u njih usmirile na neke druge pozicije, na opšte dobro svih nas. Danas smo na sastanku čuli da je interesovanje ogromno, da će biti veliki broj izlagača. Preko 70 izlagača je najavilo svoje učešće na manifestaciji i nama ostaje, kažem još jednom, da samo pozovemo sve vas, vaše gledaoce, naše sugrađane, da u subotu budu sa nama na trgu i da se lepo družimo.